Ione, dirsi. Akt Skupštine knezova. Deputatima serbskim u Carigradu. Crnog, Đorđa, više nema. Suza narodna ga ubila. Na vama je sad da kod porte pritisnete što bolje možete, da uzmete sebi slobodu, silu i drznovenije za narod prava iskati. Jer sad je čas da se naša prošenija ispune. Kad će, ako neće sad? Mi smo svoje dali. Šta još više možemo dati? Sad vidimo ko će paši da odnese glavu. Šta je sad? Kasno je za kajanje. Vučiću, šta ti misliš? Pa... evo da... pošaljemo Novakovića. Šta bi Turci rekli da im takav bilmez donese najskuplju srpsku glavu? Onda najbolje svi da pođemo. S tobom, gospodaru. Biće bolje pešice da pođemo i priličnije.